Ako hoćete da budete srećni, trebalo bi da je jedete, ali ako hoćete da budete zdravi, ne bi trebalo da preterujete. Ovo je njeno veličanstvo slanina. U nameri da saznamo kako se pravi najbolja slanina, došli smo među stručnjake za ovu slasnu namirnicu, na Slaninijadu u Kačarevo. Tradicija je započeta pre 36 godina u ovom banatskom selu. Komšije nisu mogle da odluče čija slanina je najbolja, pa su odlučile da organizuju takmičenje. Kačarevu se morala dogoditi slaninijada, jer je Kačarevo mesto čiji su stanovnici naseljeni iz mnogih krajeva nekadašnje Jugoslavije i svako iz svog kraja doneo neki običaj i način kako je to pripremao slaninu. Da li bolje prave Makedonci od Bosanaca, da Crnogorci od Lala? Pred mnoštvom ovako ukusnih izbora nije lako odabrati jedan. Ovo sa punjara je najlepše. Da je mekana, da je lepa, da je ukusna i to je to. Slanina mora da bude šarena, kao Adidas ona. Malo mesa, malo masno, malo mesa. To, tako je pravo. Suvo, onako prosušeno. Slanina koju najviše volim jeste da ima malo više mesa i malo manje masti. Pa ne bi trebalo da ima puno mesa. Slanina je ipak slanina. Slanina koja ima veliki procenat mesa, to i nije slanina. Nema tu recepta. Bitno da je dobra svinja, da je zrela svinja i da se dobro usoli, da odstoji, da so razbije unutra vlakna. I najbitnije je na kom drvetu sušite. Mi recimo strogo radimo samo na šljivu. Se pokazalo u kvalitetu, u mirisu, u boji, tako da ono što je dobro treba menjati. Ide 3 do 4 nedelje sa lamure i posle toga ide na odsoljavanju i onda ide na sušenje. Važan je vetar ili cirkulacija vazduha. Još jedan veoma važan detalj, slanina mora da provede određeno vreme na mrazu. Ako nema mraza, kvalitet nije dobar. Priroda sama iznedri dobru slaninu. Kačarevačka slaninijada svake godine dobije apsolutnog pobednika, najbolju slaninu od mangulice, najdužu i najdeblju. Neki prave i posebne specijalitete od slanine, ali idealnu još uvek nisu pronašli. Savršena je ona koju ja volim. To je meni savršena. I svuda probati i onda znate gde je po vašem ukusu najbolja slanina. Sve do ukusa. Recept za savršenu slaninu očigledno ne postoji. Morate sami da odlučite koja je za vas najbolja.